Dobreče. Kako ste? Dobreče. Dobreče. Jeste dobro? Dobro. Ja sam dobro. Dobro. Šta? Dobreče svim gledalcima i vama, Elito. Niste svi tu, tu su dobro. Najbitniji su. Što, otkud, otkud niste vidio se svi tu? Verovatno dugo čekate emisiju, da, tako? Da. Večeras pitanja gledalaca. Jeste spremni? Jedva čekam. Prvo pitanje za Mijonu. Mijona, dobroveče. Ustaću. Ne mogu se izvući, Milane. Izvuci se jer imaš mnogo pitanja. Dobroveče, Milane. Dobroveče. Da. Lepa si. Kaže, Bože, devojko, danas navodiš za toksičnu vezu neku iz srednje škole, a pored sebe imaš najtoksičnijeg dečka ikada u javnom svetu. Da li si ti skroz izgubila mozak ili ne? Ja ovako, prvo, dobroveče svim gledalcima, to nije bila iz srednje škole kao prvo veza. Kao drugo, apsolutno nemam toksičnu osobu. Ja znam šta je toksično, kakve sam odnose imala i vidim kakvi su neki ovde odnosi. Apsolutno nemam toksičnu osobu pored sebe. I to je sve. Da je naporna jako u nekim momentima, jeste, ali da je toksična, apsolutno. Kako je bila ta veza koja ti je toksična? Šta se dešavalo? Uhođenja, dolazi, imala sam tipa svirke, dolazi na svirku, priđi mi, priđi mi, bacit ću te na ovaj bubanj, ne budeš mi pričala. Pita zbog narod, pita. Otko znam, reko, možda ćeš mi potvrditi ponovo, to sam ša. Pa možda ćeš mi reći to sve za šap, ono. Aha, ma ne. Tako da, to su bile situacije, razum da bi to bio zabranu prilaska pola godine. Mislim, sve jasno, nema šta da objašnjam detalje. Mislim, nije normalan čovek bi to to. Znači, ti ne misliš uopšte da je ša toksičan, nego samo naporan. Kako se je to, naporan? Dobro. Ša, evo će tebe čujem, dobroveče. Dobroveče, Milane, tebi i gledalcima. Jesi ti očekivao danas da će tebe navesti? Ja iskren budi. Ne. Stvarno? Realno ne. Iskreno, ja sam realan. Nisam toksičan. Čekajte, ljudi! Veza nije toksična, ali ja razumem gledalce da žele da ja budem najgori. Pokušavaju, neka se malo osvrnu na ponašanja drugih i neka malo prate bolje reality, ako već ne prate kako treba na pravi način. Ne slažem se sa gledalcima, apsolutno slažem se sa Mijonom, tako da to je to. Okej, hvala. Pitanje za Aneli. Aneli, dobro.